Multipla skleroza, bolest nervnog sistema, od nje najčešće oboljevaju ljudi u najboljim godinama, od 20. do 40. Svedočenja onih koji su u svojim ranim godinama dobili dijagnozu su različita. Zorica Đorđević je prve simptome multiple skleroze osetila 2006. a dijagnoza je uspostavljena prošle godine i još se bori da nauči da živi sa njom. Jednostavno, sami smo sebi borci i sami sebi pronalazimo neki način, ventil, gde možemo, šta možemo. Nažalost, nisu svi takvi dani. Nekad možeš mnogo više da uradiš, nekad mnogo manje. U principu, trebalo bi da to sve bude tu sređeno, osmeh na licu, što uopšte nije uopšte lako. Genetske predispozicije i stres kao dodatni okidač česti su uzroci ovog oboljenja, potvrđuje priča Kleopatre Stanković koja boluje od karcinoma. Njen suprug ima teško neurološko oboljenje, a ćerka multiple sklerozu. Najteže je palo to saznanje da ona boluje od multiple skleroze i nekako se borimo sa tim i trudimo se da razumemo sve to. Multipla skleroza ne pogađa samo osobu obolelu od te bolesti, nego i celu porodicu. U Knjaževcu se ne može sa preciznošću reći koliko ima obolelih od multiple skleroze, ali postoji udruženje koje njihovu svakodnevicu upotpunjuje različitim sadržajima. Udruženje pruža osobama sa invaliditetom mogućnost da se oni pronađu i nastave da vode normalan život koliko je to moguće i da se nose sa svojom bolešću. Takođe pruža podršku i članovima njihovih porodica, uči ih na neki način kako da žive sa nama. Mnoge od njih su morale potpuno da promene način života, napuste posao, a jedan od načina da zarađuju je prodaja ručno izrađenih predmeta. Ove žene mogu biti primer svima nama, a posebno osobama sa invaliditetom, da se upornošću, voljom i istrajnošću može sve.